Pozdrav zvezdaši, danas ćemo igrati igricu Hat-trick, ja sam Lazar Nikolić. Da imam mlađu sestru, da sam kao mlađi dolazio na stadion i navio za Zvezdu i da mi je nadimak Basta. Da ustajem rano ujutru, da čistim i pospravam stan. Da treniram, da budem sa prijateljima i da provodim vremena sa porodicom. Boranija, pečurke i grašak. Ćufte, pasta i pizza. Pomolim se Bogu, čujem se sa porodicom i to je to. Marakana, navijači i ljubav. Pa možda da se brzo iznerviram. Ne znam, da kasnim kad se dogovorim sa društvom i ne znam što više mogu. Snalažljiv, pomažem prijateljima i duhovit. Izdržljivost, možda centar šut i brzina. Nadam se da ste uživali, vidimo se u narednom videu. Ćao!